Zemljotres u Fudbalskom savezu Srbije. Pantelić počistio Bjekovića. Veleobrt. Bjeković postavljena na mesto Pantelića. Rasulo. Pantelić leti iz saveza. Ovo su bile vesti koje su u samo nekoliko sati razmaka obišle Srbiju. Šta se dešava u Srpskoj kući fudbala? Hoće li to uticati na reprezentaciju i šta možemo očekivati od finala Kupa Srbije? Pitamo urednika sportske rubrike na portalu nova.rs. Moj sagovornik je Žekica Babović. Dobro jutro. Hvala ti što si došao. Dobro jutro. I dakle, hajde da probamo gledalcima da raščivijemo i da kažemo šta je to što se juče dogodilo. Prvo je Pantelić želeo šta, a onda... Se desilo nešto drugo. Da. Dobro, to je slika i prilika našeg fudbala. Otprilike naš fudbal cele sezone izgleda tako. Nikome ništa nije jasno šta se dešava i nekako se cela, mislim da bi te ljude stvarno koji vode fudbalski savez i tu našu Superligu, kako je oni zovu, trebalo optužiti za uznemiravanje javnosti. Oni nas bukvalno uznemiravaju i ne dozvoljavaju nam da jednu lepu, zanimljivu igru pratimo na način na koji treba da je pratimo, nego moramo da slušamo o ovim dilovima, talovima, kombinacijama, smenama, spletkama i naravno da nikome ništa nije jasno. Šta se juče desilo? Desilo se to da su se očigledno u izvršnom odboru i u Fudbalskom savezu podelili na dve struje. Marko Pantelić, koji je bio desna ruka, da kažem, predsednika bivšeg Slaviše Kokeze, jeste. On je bio sada vršilac dužnosti, je li tako? On je bio vršilac dužnosti, da. Kada je Kokeza smenjen. Pokušao je da očisti, kako da kažem, izvršni odbor od ljudi koji mu nisu bili lojalni, ali mislim da se malo očigledno stvari da se preračuno nije obezbedio dovoljan broj glasova i onda je usledio taj kontranapad koji se desio u Staroj Pazovi. I on je to okarakterisao kao puč. Je li tu neko nešto uradio bespravno? Naravno da jeste. Ko? Ono što je, pa ceo izvršni odbor. Ono što i zato nikome više od njih nije mesto u Fudbalskom savezu. Zato što su ljudi sami juče objašnjavajući smenu Pantelića rekli kako su prekršili statut Fudbalskog saveza pre godinu i po dana, prekršili zakon o sportu i sada očekuju da im neko veruje da će oni od sutra majke mi mile super da vode Fudbalski savez. Tako da priznali su sami da su kršili sve i to samo da bi se dodvoravali tadašnjem predsjedniku Slaviši Kokezi. Imali su vazalski odnos prema njemu. Sve što je on tražio, oni su radili i sada od njih treba da očekujemo da će da promene nešto u fudbalu. A ima li pravo Pantelić da se žali? Je li on sada oštećena strana ukoliko kažemo da je upravni odbor uradio nešto mimo zakona? Pa, sigurno da ima. Mislim, ono što je najgore je zapravo što to na kraju i može da završi na nekom sudu i da se dokazuje ko je tu pravo. Očigledno da nisu ni jedni ni drugi dobro radili, jer i Pantelić nije mogao da bude izabran u izvršni odbor, s obzirom da je bio, da je imao drugu funkciju i nije mogao da ima dve, jel? Ali kod nas ništa nije problem dok smo u kombinacijama. Čim nismo u kombinacijama, onda je sve problem. A ko to sve nekome omogućava? Dakle, vi kažete, posljednjih meseci sve što se dešava u Fudbalskom savezu Srbije je sporno. Dakle, neko sa viših instanci to omogućava da se dešava. I ko bi mogao da razreši tu situaciju? Pa omogućava onaj koga ne interesuje šta se dešava u fudbalu. Znate, to vam je ista ona priča kao kad kažu država ne može se obračuna sa navijačima. Kako je to moguće da država ne može se obračuna sa navijačima? Znači, pitanje je samo da li želi ili ne želi. Da višim instancama nije stalo do fudbala, ukoliko uzmemo u obzir koliko se, evo, i sam predsednik države bio angažovan po pitanju, na primer, dolaska Dragana Stojkovića na mesto selektora. I dosta se govorilo o tome i reklo bi se da zaista postoji rešenost na državnom nivou da se fudbal u Srbiji sredi.
Da, ali opet sa druge strane imate situaciju gde je Superliga izgledala kriminalno ove sezone, gde je prva liga bila još kriminalnija. UEFA nas je mnogo puta upozorila na sumnjive utakmice. Mnogo stvari je bilo loših van terena. Imali smo situaciju od toga da se, ne znam, vređaju devojčice koje igraju fudbal u Šapcu od strane trenera, pa da su treneri vređali ženu sudiju na utakmici. Milijardu tih primjera da ništa nije funkcionisalo. I ovo što se desilo juče je samo vrhunac jedne sezone koja je više ličila na cirkus nego na fudbal. Koja je vaša procena? Mislite da će Bjeković ostati na mestu prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije? On je dao izjavu, on kaže da je ponosan, naravno ne prija mu što je na ovaj način došao do te pozicije, a je li imate utisak da je ovo neko dugoročno rešenje? Pa, ako je verovati onom njihovom saopštenju koje su juče izdali, oni su sebi dali mandat do 2023. Zapravo, dok ne istekne ovaj mandat koji je postojeći. Da. Ali, ako neko stvarno želi ozbiljno da radi, ja mislim da je nekako logično ako dođe do ovakve situacije da vam predsednik Fudbalskog saveza podnese ostavku i to u okolnostima u kojima je on to uradio, onda je nekako normalno da se raspišu novi izbori i da se izabere redovnom procedurom neki novi čovek. Bila je spekulacija poslednjih dana u medijima da bi prvi čovek mogao da bude Rasim Ljajić. I ima li tu, s obzirom da se krećete u sportskim krugovima, da li je to samo bio novinski natpis, neutemeljen na nekim stvarnim okolnostima, ili mislite da tu može da bude... Pa ja moram priznati da kad sam čuo prvi put tu informaciju, to je naš dopisnik iz Novog Pazara nam poslao tu informaciju, sam bio malo iznenađen. Mislim, Rasim Ljajić je bio u fudbalu, nije to sporno. Da li je on pravi čovek da bude predsednik Fudbalskog saveza? Ja mislim, moje skromno mišljenje je da to nije baš realno. A koji profil osobe treba da bude? Treba da bude bivši fudbaler, bivši trener? Koja je ili političar i neko ko i funkcioner ko zna da vodi jednu instituciju? Dobar menadžer. Da, pa znate kako, kada je klub u pitanju, onda tu može da se priča o nekom čovjeku koji je sposoban, koji zna da obezbedi novac, koji zna da izgradi neku dobru klimu za klub. Ali kada je Fudbalski savez u pitanju, ja ipak verujem da bi bolje bilo da je to neka ličnost, neko ime i prezime za koga svi znaju kad se pojavi negde ko je, šta radi, šta je do sada uradio, šta bi mogao da uradi. U fudbalskom svetu. U fudbalskom svetu. Pošto za Rasima Ljajića zna i ovako. Ali to nije pravilo. Ne mora da bude. To je samo moje mišljenje da bi možda to bio dobar izbor. Da. I šta mislite, u kakvoj atmosferi, u kakvom duhu će proći večerašnji derbi? Imamo najavu trenera Crno-Belih da neće izaći na terenu ukoliko bude više od 150 navijača na terenu. Pa to je posljedica svega ovoga što se dešavalo u sezoni, upravo što vam priča. Znači, nije problem to što se desilo to juče u Fudbalskom savezu, te smene i obrti, već je problem što je cele sezone tenzija i na kraju se to svede i na tu jednu utakmicu. Stanojević je napravio taj izbor zato što u finalu kupa Crvena zvezda je samo domaćin samo zato što je izabrana žrebom. Znači, i podjednak broj karata su dobili i Partizan i Crvena zvezda. Po 40. Ukoliko bude više, znači neko je tu privilegovan. I on je iz tog razloga reagovao. Dakle, ovde nije pitanje epidemioloških mera, više je pitanje pravične raspodele i činjenice da postoji mogućnost da Zvezda ima veću podršku sa tribina ukoliko se... Tako razmišlja Stanović, da. Da. Hvala vam mnogo. Hvala ti mnogo što si bio ovoga jutra sa nama, što si eto pokušao da nam odgovoriš na neka pitanja. Žikica Babović, urednik sporta na portalu novo.rs.